Jao, nađice, hajde jedno, evo, presicu pravi. Ne radi TikTok, hoću, ne radi mi TikTok već danima. Evo, znam, ti imaš problem, tebe ko da ganja, neko je ugodno i... Ganja me, brate! Pa šta je, Bog te, ne ubio... Ne vidim te, ne vidim te. Kako me ne vidiš? Tako, sad te vidim. Ne znam šta da radim, brate. A šta ti izbacuje? Ne izbacuje ništa, evo normalno. Izbacuje mi ljude iz live-a, ozbiljno ti kažem. Pa kako mene ne izbaci, ajde. Ne, ne sa igrače, nego ljude gledaoce. Aha. Već danima tako. Nisam zaradila ni 200 dinara po danu tamo, samo zbog toga. Mene izbaci isto, ozbiljno. Jel? Da. Slabo se sinče pokazuješ. Nije zbog toga, nego stvarno, kažu i drugi. Vidim kako ti je ono, vidim kako ti je. Ležim sad, ne mogu sad. Idemo ljudi. Ja ljudi, što da radim sa tim TikTokom što mi ne izbacuje ljude? Nismo vidjeli, ej, smirite se. To je bilo samo za faču, ni za koga drugog. Tako je, samo za faču. Vih što ti dobra pozadina, bok te, ja tek sad vidim. Jel' dobra? Dobra. Dobra. Dobra, mnogo dobra, bre. Neće vada da muga sa TikTok. Ma ne mogu s Nađom, Nađa je najsimpatičnija ovdje. Kod nje vazda neki belaj, da... Ja ću kažem, izbacuju mi ljude iz live-a, ne znam šta ću da radim, već 4-5 dana. Jebeš, a? Imaš Nađa kakvog frajera? Pa imam frajera, šta će mi frajer kad nemam, brate, nemam pare? Ako ja nemam pare, kako ću ja da mu izgledam lepo? Nikako. Pravo si, majke. Ima li on para, majku? Pa nema mali, ja znaš da ja volim ove mlade, piletinu. Moraju kameru da upale, ne razumem. Pa je upaljena kamera kad lajvamo, valjda, logično. Kako tebi fači ide TikTok? Vidim tebi lepo. Hvala Bogu. Hvala, mene ide, kuza ide.